Ivan Marinković gostovao je u emisiji Narod pita, pa se dotakao i odnosa Ani Ćurčić i njene kume Milini Kačavinde. Podsjetimo, Ana i Milina su se udaljile nakon završetka zadruge, a Ana je čak i demantovala neke Milinine navode, što je Kačavindu iznerviralo. Sada je Ivan prokomentarisao zahlađenje njihovog odnosa. Pomenuo si to da je Zorica odmah odmogla Ani Ćurčić. Zorica je bila učesnik zadruge, a napolju je uz nju bila kuma Milina Kačavinde. I za nju se piše da joj je odmogla. Šta misliš o tome i koja je više odmogla Ani? Da li je Zorica u kući ili Milina van kuće? Pitao je Darko Tanasijević u emisiji. Ja mislim da je Milina još više odmogla sa svojim budalaštinama, jer se priča nisu poklopile. Ništa tu nije namešteno, samo su ljudi pročitali. Bilo je kao kuma, kuma, kuma. Sada više nisu kume. Gde je više babice? Tu su deca kilava. Sada su joj krivi jer ona nije pobedila, rekao je Ivan.